Zdravo, dragi moji čuvari prirode. Ja se zovem Dragana, a vi gledate novu epizodu Eko školice u kojoj ćemo pričati o vukovima. Ali pre nego što počnemo da pričamo o njima, idemo da upoznamo moje današnje pomoćnike iz vrtića Košuta. Ja se zovem Andreja. Ja se zovem Bogdan. Ja se zovem Leonora. Ja se zovem Laza. I ja se zovem Andreja. Zdravo, drugarići! Da li znate koja je to priča u kojoj ljudi ostave bebu duboko u džungli, a pronađu je životinje? Međutim, životinje je niti povrede, niti pojedu, nego o njoj brinu kao svom mladunčetu i odgajaju je, to biće raste i tako dalje. Znate koja je to priča? Zove se Kako se zove, Lazare? Mogli se zove ta beba, tako je. Kako se zove priča? Knjiga o? Džungli. Tako je, knjiga o džungli. Čitali su vam mama i tata, ali da? Su ti čitali mama i tata, ali volite tu priču? Da. A reci mi, koje životinje odgajaju Moglija? Da li se sećaš? Koje životinje su odgajali Moglija? Vukovi, lavovi, lisice. Ko odgaja Moglija? Se sećaš? Ja. Ko? Meda i gorile. Nisu gorile. Meda. Nije ni Meda. Zaboravili ste. Znaš li ti, Leonora? One životinje koje zavijaju ovako. Vukovi. Tako je, čopor vukova odgaja Moglija kao da je njihovo mladunče. Jel da? Da. A šta mislite, da li je to slučajno napisao? Da li je to slučajno napisao pisac ili je tako baš namerno napisao da vukovi odgajaju? Šta ti misliš? Tu bebu, šta misliš, Andreja? Ha? Nije slučajno, tako što kažu, ništa nije slučajno. Nije, zato što vukovi žive u čoporu. Šta li je to čopor, znate li? Šta bi to moglo da bude? Bogdane, jel znaš ti šta je to čopor? Pa kao i vukovi su zajedno kao... Zajedno, aha, to je nekakva zajednica životinja. Kao što mi živimo u porodicama, jel tako? Tako neke životinje žive u čoporima, kao vukovi, kao na primjer lavovi, ima još životinja koje tako žive. A kako, reci mi molim te, Bogdane, ko čini taj čopor sve? Ko li tu sve živi? Odrasle jedinke, mama i tata i njihova deca, odnosno njihovo potomstvo, jel tako? I oni brinu jedni o drugima, šta ti misliš? Da, zajedno nabavljaju hranu, idu u lov, jel tako? I zajedno odgajaju mlade, kao što vas odgajaju vaši roditelji, jel da? Dobro. Kako li oni idu u lov? Šta mislite? Jedan deo čopora goni plen, a drugi deo čopora čeka plen u zasedi i onda opkole plen kad se približi i svi ga zajedno podele. Tako, oni su dobri jedni prema drugima. Neće samo jedna jedinka da pojede, da uzme sve za sebe, nego će da podeli sa svojom porodicom. Dobro. A znate li kako vučica pravi brlog u zemlji? Znate šta je brlog? Kao nekakva jazbinica iskopana u zemlji. U brlogu vučica rađa mlade i dok su oni bebači, dok su mali vučići, ceo čopor brine o njima, donosi hranu majci, znate, pomaže da to mlado preživi. I posle nekoliko nedelja vučići izlaze iz jazbine, onda oni trče, onda gone plen, zatim počinju i da ga love. I tako svi delovi čopora, odnosno i roditelji, ali i svi oni koji čine taj čopor, pomažu mladuncima da odrastu, kao što vama pomažu vaši roditelji da pripremite možda hranu. Jeste učili nekad sa roditeljima, na primjer, da ispržite jaje ili tako nešto? Da. Aha, neko jeste i neko nije. Tako, ti jesi, bravo, Andreja. Vidiš, tako i životinje pripremaju svoje mlade da znaju za sebe da pronađu hranu. Dobro, a šta mislite, da li su vukovi brze životinje? Jesu, naročito kad gone plen. Njihova brzina može da dostigne i 60 km/h. To vam je, drugari, kao kad se vozite autom po gradu, dosta brzo, moram priznati. Kao, na primjer, bambuki. Pa dobro, ne baš toliko brzo. Dobro, a šta mislite koliko oni hrane mogu da pojedu? Znate za onu izreku, gladan kao vuk, jeste čuli nekada to neko kaže? Mogu da pojedu i 9 kilograma hrane za jedan obrok. Ne znaju kada će jesti sljedeći put i onda se dobro najedu. A šta je to što jedu vukovi, jel znate? Meso.
Meso, tako i oni su mesojedi, ne jedu biljke, nego jedu meso. A koje je meso? Od kojih životinja jedu? Šta misliš, Bogdane, ti? Od antilope. Antilope, dobro. A šta mislite, ima li nekih jelena koje gone vukovi? Da, Da, jelene, srne. A kako se zove vaš vrtić? Košut. Košuta, love i košute. Da li je to dobro za prirodu? Šta mislite? Jeste dobro. Zašto? Zato što su jeleni biljojedi. I onda bi oni uvrstili celu livadu, ne bi ništa ostalo. Međutim, kada tu žive i vukovi, onda nema previše jelena, nego ih ima taman onoliko koliko je potrebno da postoji nekakva ravnoteža u prirodi, da svega ima taman onoliko koliko treba da bude. Vukovi su na vrhu lanca ishrane. Oni jedu druge životinje. Od čega li će onda da ugine vuk? Kako će da ugine? Može li da se razboli? Može. Ili da bude star i da bude bolestan? Ili mogu da ga upuca jer Tako, može da ga upuca lovac. Može da se otruje dobro i može, na primjer, da se pobije sa drugim vukom oko teritorija. Rekli smo da oni čuvaju svoju teritoriju. Ili će možda sresti i medu nekog, znaš, Leonora? Srešće medu pa će i sa njim da se potuče ili pumu. Ali neće ga jesti druge životinje. Dobro, a kako se sporazumevaju vukovi? Kako oni razgovaraju? Šta oni rade? Kako smo rekli malo pre da se oglašavaju? Jel se sećate? Znači, vukovi zavijaju. Oni razgovaraju zavijanjem. I oni su, na primjer, teritorijalne životinje. To znači da ne daju drugim vukovima ili nekim drugim životinjama da dolaze na njihovu teritoriju. I tim zavijanjem oni se takmiče. Sretnu se recimo dva čopora na jednoj teritoriji. I jedan čopor, recimo vas troje, počne da zavija au, onda ovaj drugi čopor počne da zavija au. I ko jače i glasnije zavija, on ostavlja poruku, on šalje poruku da je jači i snažniji čopor, a onaj drugi koji slabije zavija, on se povlači. Dobro, drugari. Kako smo rekli da se oglašavaju vukovi? Au! Dobro, drugarići. Nadam se da ste danas nešto novo naučili, da vam je bilo zabavno sa mnom, ili jeste? Dobro. Hoćemo li sada da pozdravimo naše drugare tamo koji nas gledaju preko kamere? Odnosno preko ekrana, da im mašemo i da ih pozovemo da opet gledaju i nove epizode Eko školice. Ćao, drugarići, vidimo se opet!